Ćao ljudi! Pokazat ću vam danas neke moje omiljene srpske stranice koje pratim da učim i da vežbam srpski. Ajmo! Srpski će vas pratiti svuda i neće moći da ga izbjegnute. I zašto biste to htjeli? Iako sam tako loša sa Instagramom. Ljudi koji su mi poslali poruke znaju. Ali kada otvorim Instagram, moj Instagram je pun srpskog. Ja pratim odlične stranice od kojih mogu nešto naučiti ili mi daju neku informaciju mi je potrebna. I evo, moje preporuke su za srpske kvizove ja bi preporučila Pocket Serbian. I naravno, Belgrade Language School. Oni često imaju kvizove i karusele. Ja uvijek naučim nove reči pod redstvom ovih stranica. Za pravopis i da učite pravi književni način da pišete reči. Pogotovo stvari koje čak i Srbi često pogreše. Ja bi preporučila čekaj, samo da nađem. Jeca.bratić, dnevna donja crta, doza donja crta, pravopisa. Za srpske izraze ja bi preporučila In Serbia we don't say i Zmajast. Volim Zmajast i njene slike. Ćao ljudi, ja sam ta zmaja o kojoj Liz priča. Bavim se bukvalnim ilustracijama srpskih izreka radi promovisanja srpske kulture i lepote ovog jezika. Možda i inspirišem nekoga da uzme i da uči srpski, a malo i naše ljude da podsjetim na lepote i čari srpskog jezika. Da, hajde da vratimo ovo njoj. Zadatak za ovu nedelju. Zadatak je baš jednostavan. Znači, samo pratite neke stranice na srpskom. I sljedeće nedelje ćemo pričati o stvaranju navika sa mojim starim šefom Marko Tobrej. I ovaj intervju će biti sve na engleskom, nažalost. Mislim da mogu da dodam neke titlove na srpskom. Verovatno mogu. I to je to. Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!